Dobar dan i dobrodošli u školu Rajak. Kao što smo najavili, u ovoj video lekciji bavit ćemo se međusobnim položajem dve prave u ravni. Vidjet ćemo u kakvom se međusobnom položaju mogu da se nađu dve prave u ravni. Imamo nekoliko slučajeva. Evo nam prvi slučaj. Nacrtat ćemo jednu pravu i obeležit ćemo tu pravu sa A. Sada ćemo nacrtati i drugu pravu i nju ćemo obeležiti sa B. Pogledajte ovaj primer. Zamislimo da preko jedne prave nacrtamo drugu pravu. Na crtežu smo malo pomerili čisto da bismo videli obe prave istovremeno, međutim još jednom zamislimo da su ove dve prave nacrtane jedna preko druge. Svaka tačka jedne prave je istovremeno i tačka druge prave. Za takve dve prave kažemo da imaju beskonačno mnogo zajedničkih tačaka. Svaka tačka prave A je istovremeno i tačka B. Još jednom ponavljam, zamislimo da su nacrtane jedna preko druge. Svaka tačka jedne prave istovremeno i druga, i ova ovde tačka, i ova ovde tačka, sve tačke su im zajedničke, kažemo da imaju beskonačno mnogo zajedničkih tačaka, zapravo kažemo da se prave A i B poklapaju. Da vidimo drugi slučaj. Neka nam je data jedna prava i nju ćemo obeležiti sa A, i neka nam je data druga prava, obeležit ćemo sa B. Bez obzira što su prave beskonačne, dakle, možemo ih produžiti na obe strane, ove dve prave smo nacrtali tako da one nemaju zajedničkih tačaka, a pripadaju ovoj našoj ravni u kojima njih crtamo. Ponovljamo, kažemo da prave A i B nemaju zajedničkih tačaka, pripadaju istoj ravni, i već ste čuli za taj izraz, kažemo da su prave A i B paralelne. To je zapravo naziv za dve prave koje nemaju zajedničkih tačaka, a pripadaju istoj ravni, i imamo čak i oznaku kada su dve prave paralelne. Ovo je oznaka da su prave A i B paralelne, dakle napišemo naše dve prave, u ovom slučaju to su prave A i B, i između njih stavimo ove dve uspravne crte i kažemo da su A i B paralelne. Da vidimo treći slučaj. U trećem slučaju opet ćemo nacrtati jednu pravu, obeležit ćemo je sa A, i na ovaj način nacrtat ćemo drugu pravu, imamo, neka nam je to prava B. Ove dve prave imaju jednu zajedničku tačku, evo je ovde tačka koja im je zajednička, nju ćemo obeležiti, na primer, sa M, i kažemo da prave A i B imaju jednu zajedničku tačku. Sada se vraćamo na skupovne operacije, reći ćemo da je presek, ovo nam je oznaka za presek, presek pravih A i B je tačka M, i kažemo da se prave A i B seku. Dakle, ako imaju jednu zajedničku tačku sa bilo koje dve prave, tada kažemo da se one seku. Imam posebnu verziju ovog slučaja. Opet ćemo nacrtati pravu A i nacrtat ćemo pravu B tako da je seče. Ako je ovo slučaj da se ove dve prave seku, ali da se seku pod pravim uglom, kasnije ćemo učiti pravu definiciju pravog ugla, međutim znate već kada za jedan ugao kažemo da je prav. Ako se prave A i B seku pod pravim uglom, tada imamo poseban naziv za njih. Za njih kažemo da su ili ortogonalne, ili ono što češće koristimo, koristimo termin normalne prave. Ako se prave A i B seku pod pravim uglom, kažemo da su one uzajamno normalne ili ortogonalne. Kao što imamo oznaku za paralelnost pravih, tako imamo i oznaku da su dve prave uzajamno normalne. Ovo je zapravo oznaka za normalnost dve prave. Još jednom ponavljamo, ako se dve prave seku pod pravim uglom, onda kažemo da su one uzajamno normalne. I da vidimo kako ćemo ovo ilustrovati kroz jedan zadatak. Neka nam je dat zadatak. Date su dve paralelne prave A i B i treća prava T koja je normalna na pravu B.
neka sve tri prave leže u istoj ravni. U kakvom su međusobnom položaju prave A i T i treba da nacrtamo sliku za ovaj zadatak. Slike će nam zapravo omogućiti da jednostavnije zaključimo šta je ono što se od nas traži u zadatku na osnovu onoga što nam je dato. Nacrtaćemo dakle dve paralelne prave A i B, neka nam je ovo prava A, i nacrtaćemo pravu B koja je njoj paralelna. Kaže se u tekstu zadatka da je treća prava T normalna na pravu B. Nacrtaćemo da je treća prava T, evo nam je prava T, normalna, dakle imamo pravougao. Ako samo ovako završimo naš crtež, mi ne možemo da kažemo u kakvom međusobnom položaju se nalaze prava T i prava A, a to je zapravo pitanje u našem zadatku. Ono što ne smemo zaboraviti da su prave beskonačne, dakle pravu T možemo produžiti u ovom slučaju na gore i na dole. Na dole nema potrebe da produžavamo pravu T, međutim produžit ćemo je na gore da vidimo šta će se desiti, da li će preseći pravu A ili će joj biti paralelna ili će se poklapati. Produžit ćemo pravu T, evo je ovde, produžili smo pravu T i mi zapravo vidimo da se nije promenio ugao pod kojim prava T seče pravu B, odnosno prava T seče pravu A. Dakle, i ovde imamo pravougao, što znači da su prave A i T takođe uzajamno normalne prave, to znači da prava A seče pravu T pod pravim uglom. Na sledećoj video lekciji vidjet ćemo koji su to delovi naših geometrijskih objekata, vidjet ćemo koje delove pravih možemo da definišemo, koje delove ravni možemo da definišemo, kako se to obeležava i da vidimo neke zadatke koje možemo uraditi. Do tada, prijatno!